Ispod Vinogradskog mosta 15 volontera ekološkog pokreta Vrbas očistili su ovu lokaciju i ujedno uputili apel vozačima kamiona da ne ostavljaju otpad iza sebe. Mi smo ovde volonteri, došli smo danas da očistimo Vital, što su kamionđije ostavili otpadke. Samo da imaju jednu vrećicu koju će da bacaju otpadke, ali oni to nisu želeli, tako da treba da ih budem sram, zato što mlađi danas ovde čiste otpadke koje su oni odbacili. Ova akcija organizuje se u saradnji sa lokalnom samoupravom i ovo je apel i kompaniji Inway, ali i komunalnoj inspekciji da povede računa o zaštiti životne sredine, istakao je Ratko Đurđevac, predsednik ekološkog pokreta, i dodao. To je jedna poruka odraslim ljudima koji znaju šta rade, ali koji jednostavno ne razmišljaju o svojim postupcima, o posledicama, već pretpostavljaju da će to svakako neko iza njih počistiti, da je to sasvim normalno da oni izbace gde se zateknu smeće od njihovog obroka. Isto jedna poruka, još jedna u nizu, kompaniji Inway, odnosno firmi Vital, njihovom rukovodstvu, da ovde, poput kompanije Carnex, trebaju da postave kontejnere za vozače, moraju da postave table kako bi ih zajednički pokušali edukovati, da isprave nešto od njihovog kućnog vaspitanja, mada nismo baš sigurni da kućno vaspitanje može u podmaklim godinama da se menja. Ekološki pokret ovakvim i sličnim akcijama nastavit će da upozorava javnost na značaj očuvanja životne sredine, naglasio je Đurđevac.